Naši gosti ovoga jutra, gospoda Ljubiša Ristić i Zoran Anđelković. Dobro jutro, dobrodošli. Nasmijala sam se, znate zašto? Zato što vi ste, kako beše, niste terorista, nego ste... Atentator. Atentator na Vučićević, ali mi pravimo šale, ali eto, sve se dobro svrši. Da. E, šta ćemo sa kulturom, gospodine Ristiću? Šta je dobro, šta se dobro svršilo? Slušaj, jeste se vi umetnici tukli ranije? Bilo je tuča u klubu književnika, ja se sećam, ranije. Ima, ne znam, ko je Danilo Kiš je nekog htio da odlize uvo. Slušaj, Mariću, prvo da se nešto razumemo. Kultura ima razne nivoje. Visoki nivo, niži nivo, najniži nivo. Ja sam na najnižem nivou kulture. Mi ne dolazimo u situaciju da, pošto se to uvek se radi oko para, jel? I ljudi se... Ko nas može, manjim parama, manje se tu. Nemo, vidi. Puno para, puno prije, malo para, malo prije. Ti veliki umetnici, kultni umetnici, ovim, jel? Oni, na primer, vidiš, cela ta afera u Nišu, ta tuča i to sve, ne znam. To boš tuča, u stvari, ovaj čovjek napao ovoga iz udaroga. Ali u čemu se tu radi? Čitam po novinama, pošto ja to nisam prvo pratio, mislio sam to je neka izmišljotina žute štampe Marića i razumeš ovih. A da, Marić to voli. Međutim, posle vidim da se tu nešto stvarno desilo. I čitam da je to zbog nekog maila koji je neko nekome nudio neke pare da bi nešto kao neki mito, ne znam šta. I ja pogledam, mislim, 100.000 dinara mu nudio, razumiješ da uzmem. Pa pogledam, 100.000 eura. Da podele oni nekih 200.000 po 100.000, pa će onda kao da glasaju. Za 100.000 možda se premije. Samo ček, da ti objasnim. Da li su se veliki umetnici naši tukli? Ne, nisu, nego je jedan veliki umetnik tukao jednog gastarbajtera koji je došao iz Hollywooda tu da radi. Razumeš, shvataš? Napravio jedan, dva filma, shvataš, a to se ovom velikom umetniku nije dopalo, pa mu nudio pare da ne znam šta dele. Nije važno, ne znam, možda to sve nije istina, ali problem je... Ti si žuta tamo ideš. Ali problem je u ovome, čovječ. Ne, čekaj, stani. Da li ste se tukli i ranije? Stani, bre, čekaj, čovječ, kako da se mi tučemo? Neće da se vratimo. Kako mi da se tučemo? Nije bilo para, nisam ne, kako mi da se tučemo? Oni mi to nude po 100.000 evra, a ja sa 50 glumaca, 7 predstava na repertoaru, trenutno radim sve. Ja imam celu godišnji, juče sam dobio SMS od Sekretarijata za kulturu, za celu godinu mi predlažu da dobijem 13 miliona dinara. To će reći, koliko je to? 110.000, manje od toga. Za celu godinu, za 50 glumaca, za ceo repertoar, sve ostalo, toliko će meni država da da. Pa da, jeste, to je za celu godinu. I sad pazi, ceo problem je šta je... Vi ste bezopasni, nema da može. Pa šta ti mene pitaš o tim velikim umetnicima, značajnim kultnim umetnicima, tim velikim... Šta ja znam zašto se ovi tuku i kako se tuku, to je druga priča. Ovdje kad je... Čekaj, strani. Kad je Beograd bio Hollywood, mi se sjećamo, dođe Bert Lancaster u klub književnika i on sedi sa jednom gumicom iz filma. I pojavi se njegova supruga i uzme ovu soda, vodu i udari ga po glavi. Ali mi smo mislili da je to deo Hollywooda, da su oni nas prosvećivali, da mi treba da naučimo... Oni nas učili kako treba se ponašamo. Da, kako treba se ponašamo. Mariću, ti okrećeš sve na šalu, a vidiš kako smo Katarina i ja ozbiljni. Mi smo iz pozorišta i mi smo tužni zbog tih stvari, zato što ti veliki umetnici, korifeji, mitski, ovih što prave televizijske serije, te razne filmove, oni broj bacaju 100.000 ovako kao mito, razumeš? Mi za to treba godinu dana... Ali ne bacaju glumcima. Ba ne, nego razumeš jednim drugima, a mi treba godinu dana da, razumeš, nekako cepamo to na po mesec, po nedelju, pa da nešto, neku crkavicu dobiju ljudi koji rade, mislim. Ceo problem što naša... Ne samo to, nego koliko pozdrište kao moje jedno beznačajno malo
pozorište mi je važno, dobio za godinu dana toliko veliki umetnici kao Andrej Nosov, Biljana Srbljanović, oni dobiju za jednu predstavu u Beogradskom dramskom. Dobro, oni podržavaju da treba, da mu se ruka pozlatila, da treba tući. Ne, to je druga priča, to je vrlo opasna stvar, odmah ja ti kažem. Taj, kako se zove taj? Lekić. Da, ima neki Lekić, jeste. Bio sam jedan put u nekoj emisiji koju on uređuje na TV Prva. Ti više znaš po ženi, bivše ženi. Ne znam, ja ni nju ne poznajem, ja sam stariji čovjek, ja ne znam, te mlade snage, lavove. On i ovaj drugi, ovaj ima neki glumac, Živić, jel? Marko Živić. To je užasno opasno šta oni rade. Sad svako na ulici može da ih izudara, da ih prebije, da uzme moždanu motku, pošto su oni to ozvaničili, to je u redu. Šta? To da, evo, da biješ pojavio nekoga, kaže kako dozvoljavaju. Marko Živić je rekao da ne želi da se meša u tuđe stvari, ako su se potukli, neka su se potukli. Ne, nisu, ovdje se nisu potukli, ovdje se nisu potukli, ovdje je jedan čovjek tuko drugog čovjeka, to nisu oni potukli, to je prva stvar. A druga stvar je, Marko Živić i Lekić daju svakome pravo da svako svakoga klepi gvozdenom močugom po glavi u kafani, na ulici, na televiziji. Ja, na primjer, sad donesem i samo tebe, bum, i kažem, a Katarina kaže, ruka ti se pozlata. A Baki na to doda. Evo, ovi umetnici su gori od političara. Danas se pojavila teza zašto je Čedi Jovanoviću dozvoljeno da tuče koga stigne reketom, a Biograviću ne. Evo stvar. Zato što je Čeda Jovanović u sukobu sa ovim novim DOS-om, novom opozicijom, koju ti reklamiraš ovde na televiziji, jel? Čanak. Široki svatelj. Jeste, ovi. Ljudska prava. Jeste. On je u sukobu sa njima i zato on ne sme da tuče nikoga, ali kogod podržava novi DOS, razumeš, ima signal s polja da to radi, on može da tuče koga hoće. Ne, nego problem je Čeda je, kako zove, ono motku nosio, pa zbog toga je... Bezbol, pa ne, reket, on je reketom. Čerki reket. Ne znam, međutim, velikim umjetnicima, mesijama kulturnim i ostalo, mislim, ovi koji su u rangu ovih najvećih kulturnih događaja kod nas, Guča, Exit, ovo, ne znam... Beerfest, baš omiljeni. Ne, ovi najveći kulturni događaj kod nas, jel? To su ovi naši umetnici koji prave ove filmove, ove serije. To mi ne može se mešati u to. Ja mislim da se ranije nije... Možda si ti, Ljubiša, u pravo. Nisu se ranije mnogo tukli glumci, nije bilo mnogo para. Sad, znaš, stalno se snime neki filmovi, imaš serije od 50-100 epizoda... Evo, recimo, vaš član Bata Živojnić. U redu, pa to je dobro. Pa to je odlično. Ima mnogo para, onda i mnogo tuča. Ne, nije, znam, ali čoveče. Vaš član Bata Živojnić je pokušavao da zaposli glumce, da izdržava porodice njihova, ne da nekoga maltretira, iako je bio najveći od svih. Bata ih nije delio politički, to je velika razlika. Svakom je dao posao. Ali, evo, političari... Sačekajte samo sekundi. Država u ovom trenutku apsolutno ne deli politički. Danas se vodi polemika o tome ko je dobio više novca, da li Bijela ili je... Kogodnje kakve godine su političke strane, ljudi su dobijeli novac za film, odnosno na ideje. Ne može se uporedi koliko sada ima snimanja, snimajućih dana za glumce, za sve, gotovo za... To je odlično, to je fantastično. To ne bi trebalo da se meša. Jeste. I država mnogo više izdvaja za snimanje filmova, i Telekom izdvaja mnogo za snimanje serije RTS, tako da mi imamo sada stvarno jednu, rekao bih, neću reći poplavu u negativnom smislu, nego u pozitivnom smislu snimanja serije. A to onda znači i značajan posao i za režisere, reditelje, i za glumce. Ali Baki, da se vratimo na sadašnju situaciju. Znači, ta tuča je izazvala daleko prebijanje. Da ne bude tuča, onda su ustali pa se posvađali oko nečega. Da, ali više nego Kosovo. Dok se raspravlja zašto je Biogović na Srbiji? Čekaj, evo, o Kosovu niko nije razgovarao. Čekaj, ti znaš da tebi šer za parove je mnogo veći nego neke ozbiljne... Nego TV Dnevnik ili to? Nego TV Dnevnik. Mislim, to je narod, nažalost, voli takve stvari. A uživa u tome? Uživa u tome. Onda počinje da se... Ma, narod je kriv, znala sam ja da se u tome krije. Nije, nego
Ne, ali Baki, ali Baki... Onda da se, da se, izvini, samo Ljubiša, da. Onda da se poisto veće sa jednim ili drugim, da se svrstava na jednu ili drugu stranu, to više nije pitanje da se svrstavaš na ispravnu stranu, nego jednostavno želiš da se svrstaš na onu stranu koja ti nekako opet se prebaci na politiku. Evo, juče je izašlo da je Isa Mustafa jedan od potpisnika briselskog sporazuma. On je rekao da se on, da se on ne poštuje. Da se ne poštuje, a? Da, juče je dao izjavu jer mu to treba za lokalne izbore. Da, ali je isto tako rekao da tražio je od vlade, od Kurtija, da nađe formu i načina kako da izbjegne da formira zajednicu srpskih opština, je li tako? Je. I to je rekao. Iako je to deo sporazuma. Iako je to deo sporazuma. Iako je on bio jedan od potpisnika. Iako ga mi znamo tome, kao mirnog, razumnog čoveka. Jeste, jedan onako ozbiljan. Znamo ga još iz omladinskih dana. Ako, jeste, bio i predsjednik komunista Prištine. Prištine i tako dalje. Ali je rekao rečenicu i ovu da... da on smatra ako može da izbjegne, sad misli da Kurti je takav da ako može da izbjegne formiranje zajednice srpske opštine, da izbjegne. Prema tome nema tu razlike. I sad je veliko takmičenje ko je veći nacionalista. Ili da oni misle svi isto. Kao da misliš da ovdje nije takvo takmičenje. Ne, ovdje je... A i u Hrvatskoj i ovdje svoda je to isto takmičenje. Šta? Ljubiša, pa nećemo da složimo oko toga. Ajde da se ne složimo. Čega mislim, izvini. Složimo je oko toga. Kod nas je veliko takmičenje nije ko je veći nacionalista, kod nas je takmičenje na ovoj drugoj strani ko je veći anacionalista. A pa u tome je stvar. To je, biti nacionalista znači biti protiv Srbije. A to, aha. A to je nacionalizam najvažniji, to je patriotizam. Mi koji smo, koji brinemo o srpskim interesima na neki način i branimo srpske interese. Vi ste prevaziđeni, vi ste anahroni, vi ste... Mi smo bili prevaziđeni i 87. i 8. kad smo se borili za jedinstvenu Srbiju i tad smo nekako prevaziđeni. I 5. oktobra i sve. Da te iznenadila presuda u Prištini. Ali ovo samo, izvini, Marić, pa to je vezano i za to. Ali na Kosovo je situacija takva da se oni, kada je reč o da budu protiv srpskih Srba na Kosovu i ne Albanaca na Kosovu, oni su ujedine bez ikakvih problema, bez obzira su pozicija i opozicija. I zato sam pomenuo tu izjavu Ise Mustafa Nealom koji si ti rekao. I da podsjetim samo, zato su oni sada bez problema formirali zajedničke liste u Novom Brdu, i u Severnoj Mitrovici i tako dalje za ove lokalne, za lokalne izbore. Nezavisno da su pozicija i opozicija, njima je važno da pobede srpsku listu, mislim, kao neki simbol za njih. I svi su udruženi. Da li ste vi, čekaj Marić da pitam Katarinu nešto. Katarina, jesi vidjela ti ovaj billboard po gradu, ovo što Beograd je šokiran? Nisam. Ima billboard ovako, ima jedan pesnik srpskog porekla, američki veliki pesnik Charles Svinić, tako dalje, još pored njega žen drugi. I američka ambasada je stavila billboard, kaže... kaže, govori istinu da te ceo svet razume. I sad je, ceo Beograd šokiran, zato što smo mi do sad mislili da ta rečenica glasi, govori srpski da te ceo svet razume. E sad, ne govori srpski, nego govori istinu. E sad sam ja razumio na osnovu tog Beograda. Iako su svi šokirani zbog toga, razumiješ? Ja sam, meni se prosvetilo. Sad razumem zašto Ameriku niko ne razume. Pa ne govori istinu. Razumiješ? Kad bi Amerika govorila istinu, ceo svet bi razumeo sve i oko Afganistana, i oko Kosova, i oko bilo čega. Gospodin Ristić, onda vi niste shvatili da je poenta da niko ništa ne razume, zato što tek onda može... Ne, ne, ali to je vrlo jasna poruka. Znači, govori istinu, jel? Pa ćete svi razumeti. Nemoj srpski da govoriš slučajno. Mi se trudimo zbog reći, što manjiste da govori. Ali je relativna stvar, znači, oni su uvereni u tu svoju istinu. Ja vidim da je Katarina potpuno zbunjena ovim. Ja mislim da Katarina tek sad ne zna što da misli uopšte. A isto ovi što voze auto kroz Beograd, svi su šokirani, zbunjeni, ne znaju šta da misle sad. Kako da govore, kod kojim jezikom se govori istina? Najbolje da čutimo. Da li se govori jeli nas se govori samo na engleskom. Jeli. Onda, jeste, i onda... Sve na srpskom je ovako. Jeste, ako na srpskom kažeš da je 500 pilota spaseno od strane, razumiješ, četnika, spasili Amerikanci i Engleze, ako kažeš da se vijorila zastava srpska na Beloj kući na srpskom, pa to je sve laž. Kažu, to nije istina.
Čekaj, jel da? Ako kažeš to na engleskom, kao što kaže američka ambasada, onda je istina. Ali vi hvatite dve, tri teme, nemože. Prvo ovo što je Katarina rekla, bolje da čutimo. Nažalost, pa ne, nažalost, ovi koji čute, ja ih zovem Jorgan Planina, oni najbolje prolaze. Ja vidim sada, evo, i oko ovoga što si pomenuo, sada oko presude o Ivanu Teodosiću, predsjednik se izjašnjava, jer tako, predsjednik kaže svoj stav, kaže da je Ivan nepravedno osuđen, ne samo što je suprotno briselskom sporazumu, nego ima pravo da kaže šta je bilo na Kosovo i Metohiji. Ne može, ako na srpskom kaže, to niko ne veruje. Ali ja gledam ovi koji su trčali kod predsjednika da dobiju funkcije, pa tad su se zahvaljivali predsjedniku da brine o njima. Oni čute, nisam vidio ni na Twitteru, da oni nešto su podržali to ili napali ove sudove tamo po Kosovu i međunarodnu zajednicu. Zašto se Ivan Teodosić zabranjeno da priča istinu? Ivan Teodosić, zašto mu zabranjeno da priča istinu? Nego čute. Da, najbolje prolaze oni koji čute. A mi koji galamimo i branimo državu, mi najgore prođemo. Prekidamo, isključujemo. Lepo kažemo da je mnogo mi nešto mislimo. Pametnije da čutimo. A sve pogrešno. Ne, ne. Korisnije, nije pametnije, korisnije, da budem precizni. Da. Nastavimo dalje.